te fudbala, željni navijanje za lokalni klub u najvišem rangu, ali elita je još daleko. Kako onda funkcionišu i motivišu svoje igrače klubovi koji nastupaju ne u drugoj, ne u trećoj, nego u ligi još nižoj? Moj otac je također bio u ovom klubu i čast mi je zato da ja igram za ovaj klub. Naravno čestitam jubilej od 60 godina ovom klubu i zahvaljujem se treneru na stvarima, novim stvarima koje nas je naučio. Prva ekipa takmiči se u niškoj zoni. Treba im samo vremena, kažu mladi igrači, nadoknadit će propušteno. Zato se i trenira naporno, pa makar i u ne baš najboljim uslovima. Naporno se radi, ali to je ključ uspjeha za ovu drugu polusezonu. Tu drugu polusezonu smatram kao ispravku ove prve neke grešaka. Čini mi se da je prvi tim prvogolca u niškoj zoni, a vi ste u kvalitetnoj ligi koja je za vaš rang najjača. Pa, velika je konkurencija, teško je. Nadamo se da ćemo u drugoj polusezoni da ispravimo neke greške koje smo pravili. Dosta grešaka je bilo u toj prvoj polusezoni. Biće bolje, verujem, jer naporno radimo.